Kao što znamo, a o tome će nam i direktor bolje pričati, Nacionalna služba za zapošljavanje 17. augusta ove godine raspisala javni poziv u cilju realizacije programa Moja prva plata i da je bio veliki broj zainteresovanih poslodavaca i da je preko 8.500 lica zaposleno po prvi put na određenim konkretnim poslovima, najveći broj u privatnom sektoru. I ono što je jako bitno da je većina ovih ugovora već potpisana, a potpisivanje nekih ugovora je u toku. Takođe, tokom ovih dana se ostvaruje realizacija isplata za rad u toku prve polovine decembra, a kada su u pitanju finansijska sredstva koje su opredeljena za ovaj program i za isplatu ostvarenih zarada, one su u vrednosti od 2 milijarde dinara, u toku ove godine u vrednosti od 110 miliona dinara. Ovde smo danas u industriji Mesa Nedeljković da na licu mesta vidimo kako teče realizacija ovoga programa i možemo da vidimo da su ovi poslodavci bili izuzetno ažurni i da su ovaj program iskoristili da zaposle mlada lica koji će im pomoći da još bolje rade svoj uspešan posao. Ova firma je zaposlila 4 mlade čoveka koje su nam već rekli da su za ovih mesec dana stekli i značajno radno iskustvo, imaju mentora koji će im pomoći da se dalje stručno i radno usavršavaju i mi im svima želimo da i ostanu na ovom radnom mestu i da tu pronađu svoj životni radni put.